Znaš što je za tebe? Šta da čujem? Ja sam za tebe. Ali ti si mali. Mali si, Kiki mali kad Ali odrasteš. nisam, ali meni su rekli da će na starom biciklu ući voziti. O, Sramota da ja nisam stara. a za mene jesi, i za mene baka. Ali možemo nas dvoje biti prijatelji s povlasticama. Može, Kiki, onda može. Moram pitat muža. Čekaj, Kiki, moram pitat muža. Muža, ostav ga zbog mene. Oću. Ja ću tebi svaki dan pjevati jednu pjesmicu. Nemoj ti samo da pjevaš, molim te. Hoću, kad bi znala kolika su mi jaja, ne bi mala čekala ni dana. Kad bi znala kolika su mi jaja, ne bi mala čekala ni dana. Šta su bacila ovo? Šta su bacila ovo, pokvari mi atmosferu. Nisam ja, baci van, Kiki, baci van. Pokvarila si mi atmosferu. How are you? Niko, how are you? Goodbye. وين الشيء وغيم ده خربتشيا. Šta si ubacila ovo, pokolsko jedna? Brkonja Šta si van. ubacila ovo? ne وغيم. Nisam ja, baci ga, Kiki, van. خربتشيا. Ne di Šta si ubacila ovoga Tarzana? Nisam, Brkonja sam je došao, baci ga van. Jebote, ima šerpu na glavi. Ježi, čovjek šerpu stavio na glavu. U meni ovo ne treba nikako u životu. Jel meni ovo treba, Jel meni ovo treba? A tamo što sam krenio pjevat pjesme. Eto šta se desilo. Jo.